Naročito nam je važno da je oprema koju su dobile pomenute ustanove namenjena unapređenju postupaka transfuzije krvi i transplantacije, jer je to jedan od prioriteta Ministarstva zdravlja da upravo približi građanima Srbije značaj davalaštva krvi i transplantacije organa. U tom smislu, Ministarstvo zdravlja je formiralo radnu grupu koja će sprovesti brojne aktivnosti u okviru kampanje dobrovoljnog davalaštva krvi, u čemu će nam oprema namenjena transfuziji biti od velikog značaja. Dobra je oprema, međutim, ljudski resursi su najvažniji, posebno kada je transfuzija u pitanju. I ono što ja moram našim dobrovoljnim davaocima krvi da obećam kao resorni ministar i uopšte u ime Ministarstva zdravlja, jeste da ćemo morati na drugi način da se odnosimo prema njima i da će se neke privilegije koje su u ranijim sistemima imali ponovo vratiti našim davaocima krvi. Što mislim da je neophodno, oni su pokazali jednu izuzetnu humanost, posebno za vreme ovih tragičnih događaja koji su se desili pre par nedelja. Jedino što takvo želja za davalaštvom krvi mora da se produži i onim danima kada, hvala Bogu, nemamo tako veliki broj povređenih i tako velike tragedije kroz koje smo prošli. Napomenula bih takođe značaj Twinning projekta u onom delu koji uključuje Uprava za biomedicinu, a koji se sprovodi zahvaljujući našim litvanskim partnerima. I ovom saradnjom je obuhvaćen niz obuka i aktivnosti za jačanje kapaciteta i znanja kako među stručnjacima zdravstvenih ustanova u Srbiji, tako i same Uprave za biomedicinu. Značaj ovog projekta je posebno veliki imajući u vidu nacionalne zdravstvene prioritete koje želimo da ostvarimo na polju transplantacije i postupanja sa organima i tkivima u skladu sa visokim standardima Evropske unije i uslovima koje Međunarodna fondacija Eurotransplant postavlja.